Dragi moji, pre nego što počnemo sa ovim videom, želim da vas obavestim da je u pripremi moj program Unutrašnji glas. I ovaj program sam prethodno radila online u formi webinar, a uskoro će biti dostupan i u digitalnoj formi kako biste mogli da mu pristupite u bilo kom trenutku. I ukoliko želite da saznate još informacija i budete među prvima koji će biti obavešteni o početku programa, kliknite na link u opisu videa i prijavite se. Pitaj svoju intuiciju. Odvoji nekoliko minuta za sebe. Udobno se smesti. Možeš da sedneš ili da legneš. Uradi onako kako ti je najprijatnije. Pripremi papir i olovku i ostavi ih pored sebe, jer će ti trebati nakon vežbe. Nežno zatvori oči i počni polako da dišeš. Lagani udah i još laganiji izdah. Lagano, bez napora. Dozvoli da tvoj dah omekša telo, da umiri misli i uspori ritam. I samo diši. Samo diši i opuštaj se i budi prisutan. I osjeti kako se tvoje telo sa svakim udahom i izdahom sve više i više opušta. Pri sljedećem udahu zamisli da stojiš u dugačkom hodniku. Zidovi su obloženi vratima, a svaka vrata predstavljaju jednu tvoju mogućnost, potencijal, izbor ili san. I ti samo posmatraš. I u jednom trenutku tvoja pažnja se prirodno zaustavlja na vratima koja blago svetlucaju plavičastim sjajem. To su vrata tvoje intuicije. Prilaziš im bez žurbe. Lagano otvaraš vrata i ulaziš. Unutra te dočekuje prostor koji ti je duboko poznat i možda izgleda kao šuma, biblioteka, tihi kutak sa jastucima, kuća iz detinjstva. Može biti bilo šta što za tebe znači sigurnost i mir. I u centru tog prostora vidiš svoju intuiciju. Možda ima oblik deteta ili starije verzije tebe. Možda je to samo prisustvo ili svetlost. Znaj da nema pravila, samo osjećaj. Približi joj se, pozdravi je. Možeš je zagrliti i reci joj da si došao da je postaviš
jedno pitanje koje ti je važno. I možeš je pitati: da li je ovo pravi izbor za mene? Ili koji put mi sada najviše odgovara? Pitanje može biti bilo koje. Sve dok dolazi iz tvoje autentične potrebe. Kada postaviš pitanje, samo sačekaj. Znaš da intuicija ne mora da govori rečima. I možda ćeš vidjeti sliku, možda osjetiti neku emociju, možda ćeš čuti rečenicu ili primiti simbol koji još ne razumeš u potpunosti. Važno je da ne analiziraš, već samo da primiš poruku onako kako dolazi. Neka tvoj dah bude tvoj pomagač u ovom procesu. Kada osjetiš da je trenutak za to, zahvali se svojoj intuiciji. Pozdravi je s poštovanjem i ljubavlju. Zatim polako izađi iz sobe i kreni nazad kroz hodnik. I lagano se vrati u telo. I osjeti podlogu na kojoj sediš ili ležiš. Osjeti prostor oko sebe. Vrati se u ovde i sada. I odmah nakon vežbe uzmi papir i olovku i zapiši sve što si doživeo ili doživela. Zapiši pitanje koje si postavio. Opiši šta ti je intuicija pokazala ili rekla. Zabeleži kakav je bio osjećaj biti u njenom prisustvu. I pokušaj da u jednoj rečenici odgovoriš sebi. Šta za tebe intuitivno znači ova poruka? Bez potrebe da je razumeš logički. Iako vam je ova vežba donela jasnoću ili mir, možete joj se vraćati kad god vam zatreba. Vaša intuicija je uvek tu, tiha, strpljiva i mudra. Potrebno je samo da zastanete dovoljno dugo da je čujete. Evo, dragi moji, hvala vam što ste ostali sa mnom do kraja još jednog videa. Ukoliko želite da budete u toku sa najnovijim sadržajem, pretplatite se na moj YouTube kanal i zapratite me na društvenim mrežama. Vidimo se uskoro.